ideš, tako? Ti si, ja mislim, velik za to. Velik si za to. Gdje si mala miškice? Ćao. Ajde da vidim kuda ideš. Nemoj tu da silaziš, ne miškice. Pašćeš. Ovo je nešto novo? Da. Tu je mamica, ti ćeš doći mama. Ćao! Ajde poljubite se. Čestite rođendan. Poljubjenica. Hvala, poljubim. Ti ćeš Gigi odati, a čestite njoj rođendan. Čestite je rođendan. Da, idemo tamo, evo da. Joj, nemoj da plačeš. Ona ništa nije spavala čitav dan, tako da se nam biti veselo. Hoćeš i bebu ljubiti? Čekaj da izljubimo devojčicu. Vidi tu mala beba, miškice, dođi, vidi. Vidi mala beba. Tamo s njim iskidamo? Može. Čuči. Ajde, Milan. A vi možete čujati? Čuči, poljubi bebicu u glavu. Evo njih, evo Ćao. Tako, ja tebe ljubim. Malo je I s druge strane još? Ja ću ti slatka. Sreća rođendan, ćao. Jeste dobro? Možeš ti slobodno probaj, ne? Nemojte zajedno, jedna po jedna. Adriana. Daj!
Gorje! Ja ću to slomiti, slomit ću ja. Slomit ću ja. Posle ćemo otvoriti. Daj da se pozdraviš, sin. Dobro što svi znamo da čitamo. Ja sam krenuo da mi tamo piše, oni kažu ulaz na onu stranu. Tamo spušta u oknice. Jako dobro. Da gledamo, ajde. Vježnici dođe. Pomoži i tu. Vidi, može i ovdje. Ne moraš da žuriš. Dođe da kuhaj. Ajde da svi nam idemo gore. Ajde. Gde ste? Idi tamo, idi tamo, idi tamo. Bravo, bravo, viš kako je to. Da se kaže? A ti si ljubiti robot. Idu dobro, hajde. Ali tamo na A da ljubiš? A da ljubiš? Ajde ljubije. Reci srećan rođendan. Srećan rođendan, kako počemo da velika porasteš. A Stefan da ljubi Adriana? Ajde, ostavi ti to, pokoj nije nađe da gleda. Ajde da se skinemo. Vidi Stefan da odbija. Jeo, baš je lepo.
Ajde mama da vas obavimo. Čekaj, Adriana, da te ljubim. Srećan rođendan, da porasteš. Ajde. Ajde mama. Igor, gdje da sam sam ja? Vidite ono, naš decu koji kriče ovdje. Ćao! Ćao! Ko je tamo? Ja! Ti! A tamo? Ajde! Evo daj! Vidite! Možemo mu se stolice. Ako ste vi samo. A, ko je to? Reci kako se zoveš? Jeli momčino, reci mi kako se zoveš. Jel znaš? Ši. Jabuku, zadnja čaša. Hej! Možemo smatrati da rezom. Zato što se nećemo tamo igrati, nego vamo. Ali što ima njih dosta malo, pa možemo da matimo tebe. Ali možemo ajde prvo muzički stolice da probamo, ne znam da ćemo da probamo. Tu je mama. A tako još nisam dobar. Da će vidite kakav sam cukav. Vidi kakav sam čučao. Vidi. Ajde nam na... Mala bebica. Koliko vas ima? Vidi ko je to. Ovo je najlepša cura večeras, samo se ne prepoznaje. Mislim da joj je ime Borovnica. Borovnica. Najljepša cura večeras je Borovnica. Zanimljivo. A ona je tamo momčina. Što si imaš na mene? Samo jedno. Tata, šta ti radiš? Igraćeš se samom, daćeš meni ruku, igraćeš se samom, dobro? Tata, zašto nije lepa slika? Ko da sam Stivi Cern ovako? Višim si, dobar si. U njemu caruje drugarstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve nešno, u njemu se sve raduje. SSA, BPA. Igramo se s nama, pa kad ispadneš, onda ćeš ići u labirint, dobra? Ali sad i tamo na stolicu.
kocka do kocke, kockica, kroz prostor i kroz vreme i uvek nova pitanja i uvek nove teme. Kocka do kocke, kockica, kroz prostor i kroz vreme i uvek nova pitanja i uvek nove teme. I tako dan za danom pred kockastim ekranom. Da-da-da-dira, Da-da-da-dira, da-da-da-dira. da-da-da-dira. Cos'è? Svi smo napravili, nismo izgledali jednu stolicu. Aj, idemo dalje, idemo dalje. Niko nije ispao sada. Koliko vedrih dana sa obe strane ekrana druguju svi drugari i uče razne stvari. Koliko nekih dana sa obe strane ekrana druguju svi drugari i uče razne stvari. I tako dan za danom pred kockastim ekranom. Da-da-da-dira, Da-da-da-dira, da-da-da-dira. da-da-da-dira. Ajde, idu u labirint da se igraš. Molim se, ću labirint. Kocka do kocke, kockica nas uči bez mnogo muke. Tamo drugari pružaju jedni drugima ruke. Kocka do kocke, kockica nas uči bez mnogo muke. Tamo drugari pružaju jedni drugima ruke. I tako dan za dan. Ja. Ajde, idu u labirint. Možeš ću labirint. Tamo idu. Danom pred zakleo se bumbar cvete, da će nalivati, da napravi red. Neće da vršlja od sad bilo ko, ni zeka, ni jaga, ni koza, ni bog. Zakleo se bumbar cveti u med, da će nalivati, da napravi red. Neće da vršlja od sad bilo ko, ni zeka, ni jaga, ni koza, ni bog. Zdravo, zdravo. Nek znaju i stranci, žirafa, zebra i lov, svakoga ko baze ugrišće za nos, za nos, za nos. Zum, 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 zum. Zum,
Zapleo se par sveti med, kad će nalivati da napravi red. Neće tu da vršlja od sad kilo pol, ni zeka, ni jaga, ni koza, ni... Neko je ispao, ajde. Zapleo se bumbal u sveti med, kad će nalivati da napravi red. Neće da vršlja od sad kilo pol, ni zeka, ni jaga, ni koza, ni ko. Jer oni su zbilja nevaspitan sve, čupajući. Super, super, bravo, bravo. Bravo, ajde ustanimo. Aj Nemanja, navijam za tebe. Travu koje... Izu de gliste, gliste u šetnju. Čestite, Bravo, to, super. čestite Nemanja, bravo Nemanja. Vidite ko se čestite, ali ona druga, molim, daj samo ruku, čestitam druga si, svaka čast. Ajde idemo do